Evo prilike, gospodine Nikolov, da kažemo koju reč o tome kakva je infrastruktura u Dimitrovgradu, šta je to što bi trebalo da se radi u narednom periodu ili šta je ono što je pred vama sada neposredno, na šta bi trebalo se posebno pažnja obrati. Pa vidite, infrastruktura u gradu moglo bi da se kaže da je dobra, a istovremeno i da ne zadovoljava. Dobra je toliko što mi možemo da kažemo da nemamo neasfaltiranu ulicu. Prošle godine su završene tri poslednje ulice koje su bile bez asfaltnog kolovoza, međutim, u međuvremenu ove asfaltirane su propadale. Dolaskom Alpine za radove na koridoru na obilaznici oko Dimitrovgrada ubrzano je propadanje, nažalost, centralnih ulica. Teški kamioni. Najfrekventnijih ulica, to je Balkanska, ne u strogom centru, nego od rampe u pravcu železničke stanice i dalje prema mesnoj zajednici Željuša. Ova ulica koja vodi preko Dvomostovlja u pravcu izlaska iz grada u delu Zavrđa. Ulica koja vodi na most 4 u pravcu sela Paskašije. Ove paralelne ulice pored pruge Nišava 1 i 2 iznad i ispod pruge, praktično to su najkorišćenije ulice za izgradnju obilaznice oko grada i tu je u priličnoj meri stradao gornji sloj kolovoz, ovo što se može videti, ali plaši me da će stradati i infrastruktura ispod gornjeg sloje ulice, voda, kanalizacija, PTT kablovi i tako dalje, što se sad ne vidi, ali u dogledno vreme će se odraziti i u tom delu. Mi, iako smo dosta radili sa Alpinom i sa koridorima, ranije sa putevima Srbije, pokušavali smo da dogovorimo, imamo neke zapisnike, snimljenu situaciju pre početka radova, tokom radova i tako dalje, pokušavamo da se nešto u hodu sanira. Najverovatnije da ćemo do početka leta imati potpisan ugovor sa Alpinom i sa koridorima, jer smo to prilično tvrdo postavili sa njima, da se zna šta posle treba da po okončanju radova u delu putne mreže i uopšte infrastrukture da se sanira. Za sada je evidentno, uspeli smo da dogovorimo, i Alpina je isporučila 100 tona bitumenta, oni su lagerovani u Pirotu, i 15 tona lož ulja za asfaltiranje ulice Georgi Dimitrov, to je od Lukavačke reke, od mosta na Lukavačkoj reci, kroz naselje Beleš i Željušu, sve do Gojinske rampe, odnosno do uključenja na postojeći magistralni put Dimitrovgrad-Pirot. Tako da će se s proleća ta ulica raditi. Međutim, namerno to pominjem, saobraćaj koji se odvija od strane vozila izvođača određenim saobraćajnicama, koje su bile u relativno boljem stanju, no mnoge druge ulice u gradu, prouzrokuje da ove ulice kojima se kreću ta teška vozila budu dovedena u prioritet i verovatno će određen broj sporednih ulica ostati u nekom drugom planu i u nekom doglednom vremenu će morati da bude saniran. To je što se tiče saobraćajnica u gradu. Za 2013. godinu imamo u budžetu planirana sredstva, nešto što treba da se asfaltira u gradu, to će biti nastavak, jedan krak ulice u pravcu tu pored Nišave od pešačkog mosta, praktično od Radničke ulice pa do ulaska u Mlekaru, odnosno bivšu Klanicu. On će omogućiti i saobraćaj meštanima ulice Sutjeske koje nisu imali kolski ulaz iz pravca ulice Sutjeska, a takođe će koristiti i građanima koji žele da odu u sportski centar, jer jedan deo je tu neasfaltiran preko tog pešačkog mosta koji smo napravili u saradnji sa Alpinom
pored same hale, tako da se tu skraćuje put za stanovnike preko reke Nišave da mogu za par minuta da dođu u centru grada. Drugih radova u saobraćajnoj infrastrukturi za grad i prigradska sela u budžetu ja ne vidim. U 2013. godini u tom delu. Inače, što se seoskih puteva tiče, i tu je šarolika situacija, imamo određene mesne zajednice gde su već urađeni solidni kolovozi, većina mesnih zajednica ima makadamski put. Za određen broj putnih pravaca smo u prethodnom periodu radili projekte i to se pokazalo kao dobro, recimo primjer Pogano i Dragovita, čim smo predlagali, vršili pritiske i tako dalje, kad su rekli dajte projekat, izvolite projekat, onda je mnogo lakše, samo se obezbede sredstvo i može da se raspisuje tender za izvođenje radova. Međutim, određene mesne zajednice gde nema projekti, kad se to dogovori, kad zatraže projekat, uradit ćemo projekat, sve to prolongira. Tako da, projektovanje prilaznih seoskih puteva je prioritet u narednom periodu i u 2013. su planirana određena sredstva za izradu projekta. Kojim putnim pravcima će se dati prioritet u delu projektovanja, ja ne bih volao da nagađam. Pretpostavljam šta bi se uradilo, šta je po mom mišljenju prioritet, ali iluzorno bi bilo da ja prejudiciram svoje mišljenje. Od najudaljenijih mesnih zajednica imam urađen projekat za seoski put Transkodorovce Kusa Vrana u dužini od 6 km, to je do centra sela. I činili smo napore, bila su obećanja iz nadležnog ministarstva, iz Puteva Srbije i u preprošloj godini za prošlu godinu, pa je to prolongirano. Vjerovatno celokupna ekonomska situacija u zemlji utiče na to da može više ili manje da se pomogne u delu poboljšanja saobraćajne infrastrukture. Najnegativnije, ne samo za našu opštinu, za većinu opštinu Srbije je to što je veliki broj putnih pravaca, regionalnih putnih pravaca prekategorisan u Republici i za našu opštinu konkretno mi smo dobili 81 km regionalnih putnih pravaca u nadležnost. Lep poklon. Pa poklon jeste lep, ali da su u momentu ustupanja da je položen nov asfalt. Pa onda određen broj godina imate... Bili biste jako zahvalni. Pa tako je. Imate određen broj godina lep prilazni put za mnogobrojna sela, a nemate ulaganja. A nama je to sad preneseno kad počinju ulaganja, kad treba krpiti udarne rupe, za određene deonice komplet preraditi, i donji stroj i asfalt i održavati ih ne samo u zimskom periodu, nego u letnjom periodu kad su u pitanju odroni. Karakteristično je put R121, to je Dimitrovac-Milovci-Reon visok u tom delu, sa napomenom što od ulaska za selo Boljevdol do Slavinje je neasfaltiran. To je putni pravac koji dugo godina stoji, a pričalo se da će biti sredstava da se uradi, s obzirom na neki način put koji je kružnog karaktera, ali tako? Pa ja sam optimista, verujem da bi trebalo da se on odradi. Najzad su, koliko sam ja čuo od predsednika, najzad je postignuta saglasnost između predsednika Pirota i Dimitrovgrada i oni su zajedno aplicirali u ministarstvu, mislim da je Verica Kalanović obećala, bar tako je preneto, da će nastojati u ovoj godini da se konačno to poveže. Koliko je meni poznato, Pirot je trebao da aplicira za rekonstrukciju putnog pravca Planinarski dom Slavinja, a Dimitrova da aplicira za polaganje, za asfaltiranje makadamskog dela od raskrsnice za selo Boljevdol do Slavinje. I tako bi bio zatvoren taj kružni tok Dimitrovgrad, Visok, Pirot, Dimitrovgrad, to bi koristilo i građanima Pirot i građanima Dimitrovgrada, jel? Kako da ne, s obzirom da se, kažem, radi o jednom jako, doduše, velikom potencijalu za razvoj poljoprivrede i Smilovsko polje i Slavinsko polje s one strane?
Pa dobro, ima dosta kompleksiranih površina i u reonu Visok i u reonu Zabrlje. Pretežno ovi kompleksi su vlasništvo države, korisnik je bio stočar, sad će to biti korisnik Ministarstvo poljoprivrede. Oni neće menjati namenu koliko sam ja upoznat preko izradu programa i davanja u zakup poljoprivrednim proizvođačima. Te površine će biti korišćene, ali izgradnjom bolje saobraćajnice, lakše dostupne budućim korisnicima, odnosno poljoprivrednicima. Moći će hrana iz reona Visok da se prebacuje u Zabrlje, u Ponišavlje. Jer vi ste pomenuli razvoj poljoprivrede. Istina je da je to tako, ali teren će reon Visok po meni, jer ja potičem iz tog reona pa prejudiciram da znam prilike, a dugo godina sam radio u poljoprivredi, reon Visok će biti potencijal za poljoprivrednu proizvodnju kod sitnog stočarstva gore na lokalitetu. A kad je u pitanju krupno stočarstvo, reon Visok može da bude samo resurs za proizvodnju kabaste stočne hrane. A kad imate solidnu saobraćajnicu, modernu saobraćajnicu, troškovi prevoza nisu prevashodni da ne bi moglo da se kabasta stočna hrana dotera u Ponišavlje ili u reonu Zabrlje gde bi bili kapaciteti za proizvodnju, za tovilišta, za proizvodnju mleka i tako dalje, i tako dalje. Ali sve su pretpostavke na kojima se mora raditi da bi se ovi planovi realizovali? Pa nije. Bez saobraćajnice ne možete da priđete u određenom lokalitetu. Evo razvoj Stare planine. Iako recimo Stara planina u delu Dimitrovgrada, ona ne zauzima veliko prostranstvo po dubini od granice ka unutrašnjosti. Ali tu su vrhovi, tu su potencijalna skijališta sa najvišim tačkama. Gde je severoistočna ekspozicija, a ne južna ekspozicija kako je u Pirotskoj opštini. Međutim, ako ima saobraćajnica, možete da radite. Ali zna se ko šta treba da odradi. Zna se šta treba da odradi država, šta treba da odradi lokalna samouprava, a šta treba da rade preduzeća, odnosno biznismeni koji su konkretno zainteresovani. Saobraćajnica je element koji radi država. Struja je element koji radi država. Mikroakumulacija za proizvodnju veštačkog snega je element koji treba da finansira država. A sve ostalo finansiraju privatni biznismeni, hoteli, staze i tako dalje, smeštene kapacitete. Sve to se finansira iz privatnog džepa, kako bih ja rekao. Ali osnovna pretpostavka da bi se u nešto dalje išlo, treba da odradi država. Završili se to, sve je završeno. Što se tiče, to je za severni deo opštine, reon Zabrlje, ja bih rekao da je kako tako u delu infrastrukture rešen, pogotovo u ovaj zapadni deo. Istočni deo, dogovorili smo se, ja verujem da će tokom ove godine da bude urađen projekat asfaltiranja putnog pravca Prtopopinske Vodenice, Mazgoš i Brebevnica. I ne da se samo isprojektuje, odradili se to, a to je u pitanju nekih 4 km, kompletni reon Zabrlje će biti pokriven asfaltnim kolovozom. Što se tiče reona Visok, produžili se Boljevo do Slavinja. Preko star projekta treba da se asfaltira s proleća put Senokos-Kamenica. Od Kamenica ostaje 1,5 km, to će odraditi opština. Tu su pala obećanja čim se položi taj asfalt, da će opština učiniti napore da asfaltira taj 1,5 km. I reon Visok je završen s tom napomenom što će po kilometar ili pola kilometar od tog regionalnog putnog pravca do Braćevci, do Boljevdola i Gornje Krivodola da se položi asfalt. Tim pre što u Gornjem Krivodolu je renovirana škola, preko star projekta je konkurisano, to smo ustupili Veterinarskom fakultetu iz Beograda za nastavno-naučnu bazu Veterinarskog fakulteta kad su u pitanju ove stare domaće rase, autohtone rase i krupne i sitne stoke. Tako da oni u saradnji sa Sofijskim veterinarskim fakultetom će preduzimati određene mere da se dovode studenti, da
to bude nastavno-naučni centar, taj praktični centar. I ja verujem da će do Gornje Krivodole i put da bude rešen, da bude rešeno i vodosnabdevanje te mesne zajednice upravo zbog korišćenja tog centra. Inače, u južnom delu ima određenih kapaciteta, recimo Borovsko polje, gore je svojevremeno građena farma. To su neki privatnici iz Beograda kupili, najavljuju se gore solarni paneli, aktiviranje te farme. Treba projektovati asfaltiranje putnog pravca Beleš, Borovo, Vrapča sa vezom za Skrvenicu. I to je najduži putni pravac do tih seoskih mesnih zajednica koji treba da se asfaltira na teret opštine Dimitrovac. Što se tiče onog drugog dela Derekul koji obuhvata Transkodrovci, Iskrovce, Petačinice, Vrapča, tu putni pravac ili regionalni putni pravac bivši u pravcu Zvonačke banje kroz Transkodrovce asfaltiran, putni pravac Transkodrovce, Petačinice, ja mislim da to treba da reši država ili je potpisan protokol za izgradnju putnog prelaza kod Petačinci sa opštinom Trn i susedne Bugarske, prema tome ako se radi granični prelaz, normalno da to treba budu kompetencije države. Što se tiče komunalne infrastrukture, mi smo u prethodna dva mandata mnogo toga uradili kad je u pitanju vodosnabdevanje i kanalisanje otpadnih voda. Dimitrovgrad sa Ponišavljem, pet mesne zajednice u Ponišavlju, ima izgrađenu kanalizaciju od granične linije sa susednom Bugarskom do Gojinog dola je stigla kanalizacija. U Gojinom dolu i ove godine se nastavljaju radovi da se priključi i ta mesna zajednica i mi možda priključili se mesna zajednica Gojin dol, mi možemo da kažemo da preko 90% stanovnika Ponišavlja, ne Dimitrovgrada, je priključeno na kanalizaciju. Jer u Dimitrovgradu možemo na prste da izbrojimo koliko kuća nemaju priključak na kanalizacionu mrežu. A to je velika stvar? To je velika stvar. Imamo dva regionalna vodovoda, Ivkoje Vodenice tu ispod, između Dimitrovgrada i Gradinja, sa velikim potencijalom vode i Pratopopinsko Vrelo, gde se privršavaju, upravo ovog proleća će biti završena zamena azbestnih cevi koje su bile kao nepodobne iz zdravstvenih razloga, uostalom građani to znaju. Čim to bude završeno, mi trebamo vršiti zamenu vodovodne mreže u gradu, u mesnim zajednicama, pogotovo u mesnim zajednicama gde su sami gradili vodovodnu mrežu, pa znate kako je ideja. Prečni 3/4, pa pola col, pa col i tako dalje. To su obimni skupi radovi. Da li recimo tu mogu da se obezbede sredstva iz donacija, kao što recimo je to Pirot sada trenutno radi, kao što je Niš svoje vremeno radi? U svakom slučaju sredstva iz donacija treba tražiti, obezbedjivati, odnosno treba raditi projekte i aplicirati. Ako se dobije, dobije se. Dobro jest. Ali kad imate projekat, ako se ne dobije, može da se aplicira u fondu voda kod Ministarstva poljoprivrede. Mi smo u dobroj meri koristili sredstvo Ministarstva poljoprivrede iz Direkcije za vode. Pratili su to i to je rađeno u kontinuitetu. Pa verovatno da bi se sve to privelo, treba verovatno i ovaj i još jedan izborni mandat aktivno raditi na tome i da se kaže da možemo da budemo zadovoljni ili relativno zadovoljni. Jer kad je u pitanju ta infrastruktura, protok vremena i samo korišćenje oštećuje. Znate kako je kod vodovoda? Kod vodovoda nikad ne možete da budete zadovoljni, jer uvek pratite procenat gubitaka u mreži. Zna se do kog procenta je tolerantno, čim pređe taj procenat, već se pali crveno svetlo, odnosno žuto svetlo i najavljuje uzbunu. Ili ćete preduzimati određene aktivnosti ili u narednom periodu ćete imati smanjenu količinu vode za pitje. Kod kanalizacije je nešto bolja situacija u tom delu, ali mi imamo i taj prečistač koji dok je bio samo Dimitrovac priključen je mogo da drži i više. Čim su priključeni seoske mesne zajednice, nije tu povećan veliki broj korisnika, jer on je dimenzioniran za
preko 20.000 jedinica. Dimitrovgrad i okolina ovde nema više od 9 i nešto hiljada stanovnika. Međutim, zna se šta sve ide u kanalizaciju iz gradskih domaćinstva, zna se šta može da ide u kanalizaciji iz seoskih domaćinstva. I pitanje je kako utiče na biologiju, tu je primenjeno razlaganje tog otpada u prečišćivaču i onda češće treba intervenisati, a te intervencije nisu baš jednostavne i jeftine. O tome se radi. Dobro, mi možemo pričati naravno mnogo čemu, da deo ostavimo iza predsednika opštine. Mene zanima, kažem, kakva je situacija i sa obrazovanjem, sa uslovima u školama. Pa činimo napore. Čine se napori i kako pitate predstavnike škola, oni imaju dosta razloga da budu i nezadovoljni, da vam kažem. Osnovna škola je građena 56. godine. Sem onog aneksnog dela, ono što je dograđeno, hala, sportska sala i to što je dograđeno, tu su bila, upravo u tom delu su bila je donacija ove japanske ambasade i to je perfektno urađeno i to je najbolji deo škola. Ima dosta toga prevaziđeno i u delu kvaliteta električne mreže i u delu energetske efikasnosti. Tu već se pali i upaljeno ono žuto svetlo o kom sam pričao, uskoro će biti upaljeno crveno svetlo. Mi to pratimo kroz potrošnju energenata. Normalno je da u narednom periodu treba da se dosta na tome pokloni pažnja. Znači i to je jedan od prioriteta. Jasno, na energetsku efikasnost, a to posredno bi reklo i na bezbednost dece. Možete da zamislite loša električna mreža, šta sve može da prouzrokuje. Srednja škola je nešto kasnije građena, možda i nesretna lokacija, tu pored reke i tako dalje. Čuju se neke priče, ne znam da ima sleganja, pa dolazi do pucanja vodovodnih cevi i tako dalje. Čine se napori tamo, tamo je najveći problem grejanje kod njih, obzirom da je kotlarnica odvojena. Ne primećuje se, ja bar nisam mogao da na parovodu, na toplovodu primetim, jer kad padne sneg, ako ima negde procurivanja, sneg se otopi, sasvim normalno. Toga nema, ne vidi se, ali verovatno zbog konstrukcije kako je građena sama zgrada, tu treba poprilično uraditi na delu ove energetske efikasnosti, da bi bila zadovoljna i deca i sami radnici škole. Oko gimnazije treba podosta uraditi i u dvorištu, tu su bila planirana neki tereni i tako dalje, odsustvo fiskulturne sale, karikira se, pravljena je neka mašinska radionica za učenike stručne škole, kad je bilo mašinsko odelenje, ona je prerađena kao u neku sportsku salu, ali sve je to karikiranje, nije to. Nadamo se da će biti sredstava, bitno je da se planira, da se radi i da postoji dobra volja da se brojni poslovi realizuju i naravno da se obezbede sredstva, jer bez toga ne može. Pa ja nisam siguran da će u dogledno vreme biti dovoljno sredstava da se sve to reši. Ja molim Boga da ono što se obezbedi, da se namenski i celishodnije upotrebi, da ne bude promašaja, onda bismo bili zadovoljni. Inače, gledano i država u kakvoj situaciji, dimitrovgradska privreda, mi ne možemo da očekujemo da će naredne godine da se bitno popravi situacija. To treba ići postupno i to je period koji je pred nama, da li će se to rešiti za 5 ili 15 godina, ja ne bih volio da nagađam. Hvala lepo. I vama hvala.